U domu penzionera u Obrenovcu otvorena je izložba zamkova Nade Stojković. Ona je autor više od 30 eksponata izrađenih od gline, stiropora i gipsa. Ono što je inspiriše su različite stvari iz njenog okruženja. Volim prirodu izuzetno, izuzetno. Svaki predeo gde vidim da je lep i tako, onda tako mi ostane u sećanju i onda na osnovu toga počnem da radim neki rad ili ali uglavnom krenem tako i samo se nadovezuje se rad koji radim i tako. Za izradu jednog od zamkova kao inspiracija poslužio je zamak iz knjige Orkanski visovi, a u njegovom središtu nalazi se čak i magla koja je opisana u poznatom romanu Emily Bronte. Ovom umetnošću Nada je počela da se bavi kada je otišla u penziju. Tada sam našla puno vremena slobodnog i onda sam krenula od 2006. Ima ih dosta, ima ih negde oko 30 sam uradila do sada. I svi su oni tako, na neki način, priča svak za sebe. Osim što su oni ovako vizualno lepi, neki od njih imaju neke dodatke u vidu lampica, jel tako? Da, tu su lampice, tu su pumpice, tu su vodopadi, mislim, sa tim pumpicama. Ugrađujem ih, kad krenem, ja već imam plan gde će koja lampica ili potočić ili pumpica tada bude i onda na kontu toga krećem dalje. Autorka izložbe je govorila o tome šta je sve potrebno da bi ovakva dela nastala. To su meseci u pitanju. Ja krenem da radim i ne znam kad, datume i vreme ne merim. Samo znam kad završim rad i kad već dođem do kraja, ja ne mogu da shvatim da sam to uradila, ali traje dosta, dosta dugo. Moj suprug je nabavljač, tako da kažem, on mi nabavlja materijal, jer ja kad počnem da radim, to su sati u pitanju, 10, 12, 15 sati, nekada on se probudi ujutru i ja još uvek radim. Prema rečima Nade Stojković, veliku podršku u svakom smislu joj pruža suprug Miša, a prvu izložbu je imala 2014. godine.